Kreći. Dobar dan i moje poštovanje. Javljamo se ovde zaista iz predivnog ambijenta sa Piratskog gradskog kupališta. Kred mene, kao što možete da vidite, Nenad Đorđević je iza mene već sada, iako je poprilično rano, puno kupača. Tu su sportski klubovi. Pre svega, dobar dan, hvala na vremenu. Evo i mi smo ovde, hladimo se malo u bazenu. Kako dobar dan vama i vašim gledalcima. Pa sada da nisi rekao da je ovde slika sa gradskog kupališta u Pirotu, retko ko bi poverovao da je ovde to uopšte postoji u Srbiji, u Pirotu. Po meni, jedan velelepni objekat, mi već 30 dana radimo skoro. Prošlo je preko 60 do 70.000 kupača. Na sreću nismo imali velikih problema. 30 ljudi ovde svakodnevno brine o sigurnosti naših kupača. 70.000 ljudi nije malo, imali smo i po 4.000 ulaza dnevno. Spasioci, doktori, ljudi koji čiste, održavaju, bukvalno ginu na ovim velikim temperaturama. I mi smo zadovoljni i brojem posjetilica i kako sve ovo izgleda, pošto smo, kažem još jednom, imali veliko iskustvo i na zatvorenom bazenu i na gradskom kupalištu. Ja sam bio jedan od prvih spasioca na gradskom kupalištu, imam 15 godina, mi je sudbina dala da radim oko bazena, tako da kažem, sve u svemu, Zavod za javno zdravlje uzrukuje ne jedno, već dva puta, znači po zakonu mogu jedan put, mi smo insistirali da dva puta uzrukuje, a mi ovde na bazenu svakodnevno uzrukujem na svakih dva sata vodu. Ovde se kupaju moje djeca, moje unuci, moji karatisti sada i plivači imaju trening, tako da se mi ne bi, ja lično i moja porodica ne bi ovde kupali da ima bilo kakve opasnosti. Te priče kruže od kako sam ja spasila se na bazenu, prvo da je bila na gradskom kupalištu svake godine šuga, da je mrtav konj, mrtva krava. Znači, mi već smo se navikli, ne obraćamo pažnju ono što se vidi golim okom, da je voda dobra, da je Zavod za javno zdravlje sve uzroke potvrdi da su dobri. I kažem, zadovoljni smo i kažem, velikim brojem posjetilaca, a i ovako sluškujemo komentare ovde same dece i naših posjetilaca, mislim da su svi prezadovoljni jer ovo niko nije očekivao da će ovako velelepno izgledati ovaj otvoreni bazen. Mi se stvarno treba da se svi ponosimo i da ga čuvamo, da shvatimo da je to naš bazen i da ga čuvamo svi zajedno. Jedini apel koji bi imao na sve naše posjetitelje da koriste dezobarijere, preskaču ih, više da se tuširaju na samom ulazu i mislim da ćemo privesti sezonu onako kako i treba. Za sada bez ozbiljnih incidenata, za 30 dana, za 71 kupače, kažem, mi smo zadovoljni. I stvarno mogu i da se zahvalim svim službama ovde koji rade na 40 stepeni spasioci, ovi svi tu su na otvorenom, rade i mislim da rade svoj posao dobro. Da, sada možemo da vidimo, obično klubovi leti raspuste svoje takmičare, ovoga puta sada i klubovi imaju priliku da nekako dodatno treniraju i tokom leta. Pa jeste, ono što smo mi kao grad obezbedili i mi smo poznati po tim besplatnim programima, kao što vidite, ovde je besplatni program plivanja, svi klubovi od 10 do 12 imaju potpuno besplatno da dovedu sve naše sportiste, to obilato koriste, tako da kažem da kada pogledate 2000 karata mi prodamo dnevno, otprilike 700 uđu besplatno, trećina, dali smo stvarno bezbroj povoljnosti i plus cena od 100 dinara za srednjoškolce, za svu decu, za studente, mislim da je stvarno minimalna, ne postoji u Srbiji, mislim da smo učinili ovaj bazen dostupnim i pre svega bezbednim i mislim da je to prava stvar. Svedoci smo poslednjih nekoliko dana zaista paklene temperature, pretoplo je već nekih 7-8 dana. Čisto da napomenemo, pretpostavljam da ima i lekara ovde koji su tokom celog dana ovde. Pa da, to funkcioniše. 30 ljudi svakodnevno brine o našim kupačima. Ja uvek spomenem prvo spasilačku službu jer sam ja bio spasilac, malo sam tu subjektivan. Ali pre svega tu su naša dva lekara koji svakodnevno brinu. Po njihovim izveštajima imali smo jedan slučaj u vodi gde smo pravovremeno reagovali, ali ovo su sve ostale sitne ogrebotine i posekotine. Lekari rade službe čišćenja što se vidi da je bazen i čist. Uveče, ja kažem, 24 sata rade bazen, rade roboti, čiste vodu, menjamo vodu koliko možemo, ali ovaj tropski talas, teško je odbraniti se, veća temperatura 29 stepeni. Mi smo čak isključili i ove solarne panele da više ne grejemo vodu, jer bukvalno je skoro elementarna katastrofa. Narednih 10 dana će biti 35, 36, 37. Zemlja se zagrela, sve se zagrelo. Zato i pozivam naše Piroćance da dođu i da ovde nađu hlad, da bar malo nađu spas od ovih letnjih vrućina. Ja sada kada pričamo o tome, ja znam kada sam ja bio ovde na bazenu, bilo je dosta ljudi sa strane, dakle ljudi koji nisu Piroćanci, ali koji su ovde, posto bilo i nekih stranaca. Jeste imali neke iskustva da popričate sa ljudima koji su sada...
Pa, zaista novina je ovaj bazen i zaista doneo dosta živosti u grad. Pa ne samo živosti, ja kažem, mi smo promenili klimu, sada smo Mediteran, imamo izlaz na more, jer ova, kada smo mi još 2018. otprilike radili neki idejni projekat, ovo je bio slično idejno rešenje kao prema jednoj plaži u Australiji. Znači, ovaj ceo bazen ima izgled plaže i svi se osjećaju stvarno kao da su na moru. Ono što čujemo, ja osluškujem, tu kupam se i moji saradnici, naročito sa strane su pozitivni komentari. Juče sam jednu grupu video, kaže da ovakva čistoća, ovakva voda nisu videli u ovom delu Srbije. Tako da to prija sve, na ove negativne komentare se mi ne obaziramo, jer Zavod za javno zdravlje imamo, papirujemo sve, nećemo se igrati, ne bi ja kupao svoju decu ni svoju unuku. Čak su bili ti komentari, pa su mene slikali ovde na bazenu kako se kupam 3 sata sa unukom i kaže, zar bi direktor dozvolio da kupa svoju decu, svog sina i svoju unuku, već 3 sata se kupaju u bazenu, tako da je to najveći demand svim tim, kažem, kritizerima. I njih zovem, dođite, posjetite se, uverite se lično, sigurno da ima neki problem, možda neka posekotina, možda od sunca ovde, nije dobro kad se previše krema stavlja onda i znači kad se uđe u vodu. Sve, znači apelujem u suštini da poštuju sva naša pravila, postoje jasno vidljiva, da roditelji upišu svoju decu na ovu besplatnu školu plivanja, da imamo što broj veći plivača. Zatvoreni bazen će krenuti za neki dan, tako da ko hoće i tamo u hladovini, tamo je hladnija voda, može tamo da se rasladi i, kažem, retko koji grad u Srbiji ima ovakav kompleks zatvorenih i otvorenih bazena. Dobro, da pomenemo i onaj manji deo da klinci uživaju koji još uvek ne mogu da plivaju tamo, isto uvek kada sam video poprilična gužva. Tamo je prepuno, čak mislim da smo omalili taj bazen, ali i dobro, optimalno je, tamo ima velike gužve i cijela ta priča, ajde kažem, pričamo pozitivno, ali ti loši komentari, znate da su nas napadali za dubinu vode, da je preplitko, evo sad pogledajte da se neko žali za dubinu vode, čak kažu da je previše dubok. Znači, pogodili smo sa mnogim stvarima, stvarno, i za ovaj tamo bazen je olimpijskog, to retko ko zna da mogu i takmičenje, da se to je 50 metara, tu se prave staze, mislili smo stvarno na sve. Dubina vode je za rekreaciju, ovdje imamo za mali bazen, kada pogledate samo vizualno kakav je kvalitet vode i kad uđete vidit ćete da je to skoro savršeno. Dobro, evo da pozovemo sad neko od deca da čujemo i njihove komentare. Ajde, vi izaberite. Samo da neku karatistu nađemo. Dunja! Vanja, ajde dođite za čas, ajde. Evo moji karatistkinje malo. Mi imamo tu, znači već svake i drugi dan imamo ovde treninge na bazenu. Tako da, evo neka malo kažu. Zdravo. Zdravo. Kako vam se sviđa ovde? Meni je super, dolazim svaki dan. Kako ide ova škola plivanja? Jesu dobri treneri? Pa meni se sviđa, dobar je trener. Šta još radite na bazenu? Plivamo, gnjurimo, radimo neke vežbe. Igramo neke igre. I radimo karate. Da. I osnovno. A dobro, tebi kako se sviđa? Meni je ovde super. Volim da budem ovde. Šta ti se najviše sviđa na bazenu? Na bazenu najviše volim da idemo do vlaki. Aha, pa jel pušta trener da idete u duboku? Da, kada su sa mnom, idemo u duboku. Čim završi ovo intervju, idemo u duboki deo, tako da ćemo raditi malo i karate. Dobro, hvala vam, bilo je pravo. Ćao. Dakle, sami ste videli, zaista poprilično gužva već sada na bazenu, u ovom delu gde vežbaju o sportusti. Evo, još jednom samo da pozovemo naše sugrađane da posete bazen. Još jednom pozivam, znači, Zavod za javno zdravlje uzorkuje 2 puta nedeljno vodu, do sada svi dobri rezultati. Mi svakodnevno uzorkujemo vodu, ta priča sa hlorom nema veze. Verujte mi da nikad nije premašio one vrednosti koje to pričaju. Mi svakodnevno uzorkujemo, spasioci su tu, doktori, svi ovi ljudi, 30 ljudi su ovde zbog vas, dođite i ovaj tropski talas ublažite kupanjem na našem otvorenom bazenu koji je stvarno, kažem, retko gde postoji u našoj zemlji. Ok, hvala i naravno uživajte. Hvala i tebi. Dakle, bi ovo prvo uključenje danas sa našeg gradskog bazena. Za par minuta čujemo se ponovo, pričamo i sa lekarima koji rade ovde na bazenu.
Dakle, kao što sam rekao malo čas, evo nas ponovo na gradskom bazenu. Sa nama je doktorka Julija Rančić. Pre svega, zaista hvala vam na vremenu koje ste izvojili za naše gledalce. Pre svega da vas pitam kako vam se čini ovde na bazenu i već od ranog jutra puno deca ovde. Dobar dan vama i vašim gledalcima. Iz ugla pedijatra želim da podsjetim roditelje koji dovode decu na bazen na sve one savete i preporuke lekara i na važnost provođenja svih propisanih higijenskih mera prilikom boravka na bazenu. Na bazen treba dovoditi isključivo potpuno zdravu decu uzrasta iznad 3 godine. Sve one osobe sa čak i minimalnim simptomima respiratorne, crevne infekcije, infekcije kože, sluzokoža, oka, uha i urogenitalne infekcije treba da ostanu kod kuće. Neophodno je sprovoditi i sve propisane higijenske mere, počev od dezinfekcije nogu i stopala prilikom ulaska na bazen, zatim temeljno tuširanje pre i posle boravka u vodi, upotreba toaleta i redovno pranje ruku. Boravak u vodi treba ograničiti na maksimalno pola sata. Takođe je neophodno i preduzeti mere zaštite od toplotnog udara i sunčanice upotrebom suncobrana, šešira, kačketa i zaštititi kožu od UV zračenja kremama sa visokim zaštitnim faktorom. Potrebno je uzimati dosta tečnosti putem vode i bezalkoholnih napitaka, a takođe je i preporuka da se u najtoplijem delu dana ipak ne izlažemo direktnom sunčevom zračenju, već svoj boravak ograničimo na hladovinu. Sada svedoci smo toga da su poslednjih pa nedelju dana, slobodno mogu da kažem, zaista paklene temperature. Da. Jel postoji neka specijalna preporuka, dakle, kada su tako izričito topli talasi, s obzirom da se najavljuju narednih nedelju dana da će biti izuzetno? Naravno, sve ove preporuke važe, a pogotovo treba obratiti pažnju na malu decu koja zaista nemaju razvijene adaptibilne mehanizme svog u organizmu, tako da na njih treba posebno obratiti pažnju, ne izlagati ih direktno sunčevom zračenju, pogotovo u onom najtoplijem delu dana. I takođe i sve ove preporuke koje sam upravo navela. Bilo je priča da su se pojavili neki virusi, pretpostavljam da ste vi čuli to po gradu. Ima li to ikakve veze sa bazenom? Pa nezahvalno je to komentarisati. Naravno, virusnih infekcija ima. Mi smo svedoci tog nekog trenda povećanog broja infekcija sa povišenom telesnom temperaturom još od početka maja. Taj trend se nastavio i u toku juna i jula meseca. Tako da zaista ne treba to povezivati ni sa čim konkretnim. Evo, ali sada pretpostavljam, plivanje je jedno od najzdravijih sportova, pretpostavljam da se i to preporučuje. Naravno, ali uz odgovorno ponašanje i sve ove preporuke koje sam navela. Naravno, ograničiti boravak na pola sata, temeljno tuširanje i pre i posle ulaska u vodu, rashladiti se u hladovini, koristiti suncobrane kačkete, zaštitne kreme, unositi dosta tečnosti. Dakle, treba očekivati do kraja čitave kupališne sezone dosta dece. Je li bilo neko povećanje broja pacijenata kod vas? Mi smo imali povećan broj respiratornih infekcija, praćenih povišenom telesnom temperaturom, ali kao što sam malo pre spomenula, taj trend postoji još od početka maja, što nije tipično za ove mesece, sa različitim virusnim bakterijskim infekcijama, tako da jednostavno trend je već nekoliko meseci unazad. Hvala puno i nadam se da se vidimo ponovo na bazenu. Hvala i vama. Dakle, toliko što se tiče današnjih uključenja sa Pirotskog kupališta. Ja vas naravno pozivam da ostanete na programu, uz program televizije Pirotu, ali svakako ukoliko izlazite, posetite i gradsko kupalište, siguran sam da ćete naći jedan od programa koji i vama odgovara. Prijetno!